Biblioteka Milutin Srećković u Smederevskoj Palanci ove godine obeležava jubilej 155 godina postojanja i rad. Tim povodom brojne aktivnosti se održavaju tokom godine, a tokom ovog maja meseca planirano je dosta dešavanja, već prvo planirano je za ponedeljak. Šta ćemo to imati da saznamo, vidimo, čujemo tokom ovog meseca? Danas u jutarnjem programu razgovaram sa Jasminkom Milojković, vršiocem dužnosti direktora biblioteke Milutin Srećković. Jasminka, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, pozdrav svi vašim gledalcima. Pa da, lepo ste najavili, ovo je godina jubileja biblioteke Milutin Srećković, jedna velika tradicija, 155 godina postojanja i zapravo biblioteka je najstarija ustanova kulture u našoj opštini. I u skladu sa tako važnim i značajnim dostignućem, mi smo u biblioteci odlučili da upravo ovaj mesec maj posvetimo ovom značajnom jubileju. Tako da moje kolege i ja zajedno sa njima smo organizovali niz aktivnosti i dešavanja, kako za one najmlađe, tako i za nas odrasle. I evo, kako ste rekli u najavi, već od ponedeljka, tačnije od 13. maja u 15 sati na Trgu kulture ispred biblioteke održat će se zabavno, obrazovno, istraživačka igra, mogu tako slobodno da nazovem, za učenike, i to pod nazivom Potraga za blagom, ili tačnije Potraga za knjigom. Zapravo pomoću mape i kartica i uz pratnji vodiča naši učenici će u raznoraznim izazovima biti u mogućnosti da osvajaju bodove, i to u vidu dragulja i zlatnika iz malog kovčega Potrage za blagom. Tako da će naši učesnici biti u prilici da pokažu svu svoju spretnost, brzinu misli i nogu, raznorazne veštine i naravno znanja. I to svakako neće biti jedna obična potraga za blagom, nego će biti ispunjena raznim izazovima, enigmama, zagonetkama, te će učesnici u jednom timskom radu imati svako od njih jednu ključnu ulogu u otkrivanju izgubljene knjige, tako da naši učesnici svakako treba da pripreme svoje najbolje ideje i rešenja. Oni će biti podeljeni u tri grupe od po 10 učesnika i naravno sa svojim vodičima kreću u potragu izgubljene knjige. Ja ovom prilikom pozivam sve koji su zainteresovani da dođu, da podrže naše učesnike i da otkrijemo koju to tajnu krije naša biblioteka. I evo, to je ta potraga. I pozivnica zapravo. I pozivnica, tako za je. Najmlađe. To moramo slobodno da kažem, to je za najmlađe. To je uzrast tako, možda učenici prvog, drugog i trećeg razreda, tako. Evo, taj zapravo igra za njih. A već 17. maja u prepodnevnim časovima od 11.30 isto na Trgu kulture održat će se jedna lutkarska predstava pod nazivom Mali tigrić, pozorišta iz kofera, koji nam dolaze iz Novog Sada, i ova je predstava za uzrast dece od 2 pa do 8, 10 ili već više godina, i očekujemo negde između 250 i 300 predškolaca iz svih naših vrtića ovde iz opštine. I ovom prilikom bi se zahvalila svim njihovim vaspitačima i naravno direktorki predškolske ustanove Čika Jova Zmaj na divnoj saradnji, Gordani Janojlić. I evo, ovom prilikom pozivam sve roditelje, mame i tate, bake i deke da povedu svoje mališane i da zajedno odgledamo ovu predstavu, 17. maj od 11.30, Hrabri tigrić. Kako ste i dalje najavili, evo sad nešto malo i za nas odrasle, tačnije 21. maja u 18 sati, naš gost biće zavičajni pisac,
koji trenutno živi i radi u Nemačkoj, Milan Jovanović, predstavit će svoj roman Bogorodične sene, jedan veoma interesantan roman koji prati put jedne ikone tokom 20 vekova. U kratkim crtama, jedan mladi propovednik i lekar Luka, učenik apostola Pavla u gradu Efesu, paralelno oslikava dva portreta. Jedan portret će ga proslaviti, a jedan portret će ga dovesti pred sud hrišćanske zajednice. Zaista je jedan veoma uzbudljiv roman, da, koji nas vodi kroz razne destinacije tokom 2000 godina. Zaista je za svaku preporuku. Izdavač je Laguna i evo, dakle, pozivam sve da 21. maja od 18 sati Milan Jovanović i njegov roman Bogorodične sene. I evo, za kraj. Već za kraj maja, tačnije 30. maja od 13 sati naša gošća biće Aleksandra Mihajlović, inače ona je pisac kako za decu tako i za odrasle. Napisala je jedan veoma interesantan roman Sofijine mudrolije sa Markom Kraljevićem. Inače, ova knjiga je namenjena uzrastu učenika od 5. do 8. razreda, koji se upravo susreću sa nekom našom tradicijom, zapravo epskom tradicijom i kulturom i poezijom, jeli? Malo i istorijom, da, možda. Tako da. Je, da. I ovaj, zapravo Sofija je ptica koja uz priču decu upoznaje sa likom Marka Kraljevića, sa majkom Jevrosimom, sa Nemanjićima, Brankovićima i sa kompletnom tom našom bogatom tradicijom, kako u istorijskom, tako i u kulturnom smislu. I mi smo ovu promociju predvideli kao jednu interaktivnu radionicu gde će naši učenici biti u prilici da postavljaju pitanja Aleksandri. Nekako nam je želja da sve ove promocije odradimo na Trgu kulture ispred biblioteke, naravno ukoliko nam to vremenski uslovi budu dozvolili. I želja nam je da jednostavno sve osnovne škole, zapravo njihovi učenici, uzmu učešće u ovoj radionici, i to bi nekako bio i naš poklon biblioteke svima njima pred letnji raspust. Bogat je program tokom maja meseca, ali vi ćete imati aktivnost tokom čitave godine. Ide nam tek leto, tek kulturno leto ide u Smederevskoj Palanci, pa verujem da ćete zajedno sa svim drugim ustanovama kulture zajednički učestvovati i da će to biti doprinos obeležavanju 155 godina. Naravno, na neki način i to će predstavljati obeležavanje našeg jubileja, i mi se jako radujemo kulturnom letu. Zaista se prošle godine pokazalo kao predivno, puno nekih aktivnosti, i svakako i mi kao biblioteka ćemo biti uključeni u taj program. I eto tako, svi oni koji budu bili ovog leta u Palanci bit će uživati. Verujemo da će uživati, naravno. Svakako, ali pre toga, već u ponedeljak, još jednom da kažemo, od 15 sati Potraga za knjigom, Igra za mlađe školarce, pa eto da malo se igraju najmlađe, a mogu i stariji da budu tu, da ih podrže svakako. Tako, eto, zaista pozivamo sve da podrže ove naše mališane u ovoj potrazi za knjigom. Zaista će biti uzbudljivo, to je jedan prostor ispred biblioteke i onaj deo pešačke zone gde će oni uz raznorazne enigme, jel te, i raznorazna pitanja dolaziti do skrivene knjige. Pa evo, izvolite, dakle, da ih podržimo.